Dobro jutro, gospoda. Dobro jutro. Što bi izvini što sam te probudio. Što me nazivate gospodinu. Evo nas u naselju. Juče ste imali sastanak u gradskoj upravi. Ajde, predsjedniče, da čujemo prvo tebe. Pa imali smo sastanak u gradskoj upravi sa ljudima iz gradske uprave povodom rekonstrukcije puta Visočki put, ulice naše. Znači, svi smo upoznati da je kolovoz dosta smanjen bio, da je širina bila onako problematična, da dva kamiona ne mogu da se mimo iđu, a da ne pričamo za bicikle usput. Znači, mi smo mesna zajednica sa radnička mesna zajednica, ljudi idu biciklama, mnogo se koriste kad krenu dva auta i bicikl. Auta možda i mogu da se zaustave, ali bicikli od ozgo kad krenu, to je dosta problematično. Ostalu priču znamo, javljali su se vaši sugrađani, krenula je Nataša, ja sam je zvao, nije došla, objavili smo, bili smo tu, razgovarali sa vama, Bojan se javljao takođe i šta su rekli, šta je rekao Vladan Vasić? Rečeno je na sastanku da, znači, da razgovarali su sa projektantima, sa ljudima iz Puteva Srbije i ostalo kako je to iz koridora, da su razumeli to naše negodovanje, da će pokušati da urade sve što je moguće, da recimo na ovde na 250 metara odavde na više. Aha. Do skretanja do fontane. Put će biti od skretanja još malo gore do ove prodavnice. Aha. Put će biti minimum 5,5 metara i šire. Znači odavde do prodavnice do krivine gore, znači Bojane, možda skineš slobodno. Do prve krivine, znači odavde do prve krivine biće minimalno 5,5 metara kao što je bilo. Znači ja gde dozvoljava uslov biće i više. Biće širi. Naviše, posle te prodavnice, uslovi ne dozvoljavaju da bude čak i 5,5, tako da tu bit će zbog... Da, ovde je trotar malo širi. ...širine prostora, sužen put, jer moraju i trotoari da se postave zbog decu, zbog... Dobro, sad još uvek nema nikoga. Kad će krenuti radovi? Vidim da je zatvoren put zbog ovoga što se tamo radi. Treba da krene da se radi sa novim projektom, znači radi se novi projekat. Projekat će da se uradi, ovo će da se završi, nadam se, ovde tu do malog mosta, trotoari dole od pruge do mosta. A onda će da krenu ovde. A tamo... Ovde ima problema jer instalacije koje su uradine mora opet da se prebace, tako da iziskuje dosta posla.